Ta emisija govori samo za sebe. Mojih 50 naziv, to podrazumeva da, recimo, gosti biraju 50 omiljenih pesama, domaćih pop rock pesama, i da ih komentarišu zašto vole baš tu pesmu. I onda se slušaoci, slušateljke, naravno, identifikuju sa tim pričama i kao, pa i ja volim zbog toga, u stvari ja volim ovu pesmu istu, ali iz drugih razloga, seća me na neke tamo školske dane, na neke mature, na neka druženja, na neke koncerte i tako dalje. Znači, to je ta neka vrsta identifikacije sa tim poznatim ličnostima koje su gosti u emisiji Mojih 50, a ta emisija, Boga mi, ima lepu tradiciju. U aprilu smo proslavili 500. izdanje. Gost je bio najekskluzivniji, možda, koga smo mogli da odaberemo na ovim prostorima, Oliver Mandić, koji se ne pojavljuje tako često u javnosti, ali eto, učinio je nama čast, zadovoljstvo i ekskluzivu da on bude gost jubilarne 500. emisije. Što se tiče ovog 21. septembra, on je vrlo značajan datum, jer eto, i na Plus radiju, kao i na još mnogim radiostanicama u Srbiji, može da se sluša emisija Mojih 50 svakog radnog dana od 18 do 19 sati. Repriza je nedeljom od 15, dakle od 3 popodne, pa svih 5 sati onako u cugu, što bi se reklo, i mislim da će to biti jedno veliko zadovoljstvo za vaše slušaoce, slušaoce Plus radija u Pirotu. Pored ove emisije koju radiš, radiš i emisiju Veče sa Dejanom Avramovićem. Tako je. Veče sa Dejanom Avramovićem počelo je 31. marta 2008. Ovih dana, u stvari u ponedeljak 22. septembra, je 2676. izdanje, ako sam dobro zapamtio, i ponosan sam vrlo na tu emisiju. Počela je kao emisija sa nazivom Dodir noći, tako se zove i Facebook stranica te emisije, dakle Dodir noći na Aksi radio, a evo, od 21. septembra se sluša i na brojnim drugim frekvencijama u Srbiji, i koncept te emisije je jednostavan. Najavljujem pesme, jednu, dve, tri naredne, odjavljujem prethodnu, pričam malo o muzici, malo o najvažnijoj, najvažnijoj glavnoj stvari na svetu, ljubavi. Najvažnija sporedna je fudbal, to znaju svi, jeste. Ali eto, kažem, većina pesama se pravi zbog te ljubavi, piše se i peva se, pa eto, ljubav ima tu prioritet, s tim što nije to baš ono klasična varijanta pesničke večeri i tako dalje, nego eto, prosto kroz te neke lepe pesme, pop rock domaće pesme, se priča malo, eto, o ljubavi, o životu, o svemu i svačemu, i po neki segment iz emisije Mojih 50, odnosno konkretno po dva segmenta svake večeri se izdvoji, recimo neka emisija od pre 2, 3, 4, 5 godina, izvučem po jedan segment, šta je taj i taj rekao tad i tad o toj i toj pesmi, on to kaže, odnosno pustimo taj snimak i onda kreće ta pesma, i to je otprilike 3 sata svake večeri od 9 do ponoći. Ta emisija Veče sa Dejanom Avramovićem ima jedno slobodno veče u godini, to je 31. decembar, tako da svake večeri apsolutno možete je slušati od 21 do ponoći, uz slogan Opusti se i uživaj.